Biće teško, ali očekujte puno golova, svakako. Dobrodošli na velelepno fudbalsko zdanje u Progaru. Danas igraju Borac iz Progara protiv Rekreativa 011. Primetili smo da je to ekipa koja u 21. utakmici osvojila čitava 3 boda. Imaju 0 pobjeda, 3 nerešene utakmice i 18 izgubljenih utakmica. Primaju prosječno 3,76 golova po utakmicu. Došli smo da vidimo kako Rekreativci igraju. I dobrodošli u Progar. Za sada lopta 100% u posjedu domaćih, ali tek je počela utakmica. Divno prolećno popodne. Nastavlja se pritisak domaćina. Idemo, centar šut. Centar šut. Kaže, evo, gol šanse. Odlično. Reakcija golmana gostiju. Sjajna intervencija za nekoga ko prima 3,76 golova po utakmici. Odlična reakcija. Generalno, to je pobjeda ove ligi, da svi međusobno družimo, da svi uživamo, da kada dođemo kod protivnika nas sačeka dobra atmosfera, zezanje, pivo i tako dalje. Rezultat svako iskoči u prvi plan tokom jedne godine, ali zezanje u ovoj ligi je najpoštenije, najbolje. Ja. Na klupi Rekreativa nema ni jednog jedinog rezervnog igrača, samo je trener na njoj. Znači, to je što je. U skladu sa imenom tima Rekreativo 011, dovoljno je 11 igrača. Bukvalno smo samo organizovan klub, nemamo ni jedan kraj, mislim, to je specifično sa svih strana, evo, momci odavde, s Novog Beograda, ne znam, dolazi Karađelica, Vrčin, Zemun, sa svih dela grada. Iskupljamo se, neko pere dresove, plaće članarine, snalazi se, ali eto, mislim da i to uspe i 10 godina. Evo, gostiju. I ovo je crveni možda karton, da će ovo biti okarakterisano kao poslednji igrač. Bila bi pravda. Žuća. Prvi žuća i to za domaćina. Da li je moguće da Rekreativo povede? Ovo im je za sad najbolja šansa. Ja navijam za to, lucky loser. Prekombinovali su se i sad kontra. Nekad funkcionišemo, nekad ne funkcionišemo, ali dobri smo drugari van terena. To je najbitnije. Ne radimo ovo iz koristi, već radimo iz ljubavi. Znači, ljubavi prema sportu, ljubavi prema fudbalu, ljubavi prema druženju. Svi su ovde, pre svega, drugari. Ne može sedmica da nastavi meč. Ostaje Rekreativo sa 10 igrača, znači više nisu Rekreativo 0-11, sad su Rekreativo 0-10. Da li je moguće da osvoje 3 boda s desetoricom? Koju taktiku ste spremili za danas? Za danas igraj fudbal, budi srećan. Opa, finish! Opa. Šta je ovo bilo, a? Da li će Rekreativo da ostane sa devetoricom? Neće, ipak. Zeznuta situacija na stadionu u Progaru, a kako stvari stoje, uskoro će i pljusak. Boga mi iza naših leđa grmi, da li će ovo biti još jedna utakmica na kojoj ćemo doživjeti potop? Za sad ništa od kiše golova, ali ova regularna kiša nam se smeši. Centar šut! Takozvani bandera efekat. Dragi gledalci, nadamo se da i vi čujete tu potmulu tutnjavu pozadini. To su gromovi koji se približavaju stadionu u Progaru. Napadaju domaćini, napadaju i oblaci. Evo ga, evo gola! Golčina pre kiše. Ko možda mi se priključi, evo da naš specijalni saradnik za postizanje golova. Izvolite. Ovo je naš golman. Ja kako postižeš? Verujte mi da ne znam ni ja. Trudim se. Tereni su neravni. Evo šanse. A već je 2-0. Lep gol, centar, šut, glava. Kad bih pravio procenu, odbrana je kriva za 95% golova. A šta je problem, jel im ti pričaš da se vraćaju nazad? Ja im pričam non stop, ali oni rade po svom. Očigledno je to problem. Tako da, eto, vidjet ćemo. Evo ga treći gol. Molim, golman lepo. Je za sada
30. Ispunio svoje obećanja, bit će golova, 3-0 za Borac. 37. minut utakmice, 3-0, znači ovo je više nego zadovoljavajuće što se sami golova tiče. Prošlo kolo, ja sam bio sprečen da dođem, nisam mogao i primili su do sad najmanje golova u sezoni. Ispod proseka bilo kad ja ne branim. Boga mi, koliko grmi, ovdje će baš opasno da ljunje. U Progaru, sprema se potop, ekipa, emisije, dodajne drivle, spremne, imamo jedan kišobran i dve kabanice. E, evo kako, šanse, centar, kažem. Šut, da li će? I evo ga i četvrti. Boga mi. Ovi samo sipaju, znači... Pa, šta da kažemo, golman gostiju je već ispunio proseka, tek je prvo poluvreme. 41. minut, da. Već je primio 4 komada. Široko. Evo, prilike za 0-5, ništa od toga. Sigurna intervencija golmana gostiju. Nadamo se da rekreativo neće ostati s devetoricom. Iskreno se nadam. Evo ga, doktor domaći, Kulić. Da. I vraća se u igru, bravo, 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 bravo. Ne bi valjalo da rekreativo iz rekreativa 0-11 pa preko rekreativa 0-10 postane rekreativo 0-9. Ja, bravo, 5-0. Nije se pomerio, brat. Ako i za rekreativo mnogo je. Nije se pomerio, ovo je golmanov gol. Poluvreme u Progaru završeno rezultatom 5-0 za Borac. Šta reći? Sem da je u pitanju potop, verovatno pre potopa. Tako je, a informacija koju imamo je da je Meče na klupi. Meče? Kao mali bio Bucko stalno i moji bili iz Bosne i onda kao idu Meče u Bosnu i tako je. Da je ostalo to. I dan danas mnogi po nadimku, niko po imenu. Pre dve sezone je bio najbolji strelac ovde u ligi, tako da... Jedan od vođećih u našem klubu. Ova kiša iz pravca Kupinova se probila i do Progara. Naravno, ostajemo do kraja na terenu. Nema odustajanja, fudbal se igra svih 90 minuta. Ušao je Meče. Meče je kapiten, devetka. O, Meče je on legenda. On je tu 40 godina, 42 godine ima i za njega nema zime. Specifično imamo napadača koji je 80. godište, znači sad ima 44 pune godine i ovo mu je 27. godina kako igra za FK Borac. Kad dođe kraj svi bi duže, znaš kako ne shvatimo na vreme i mnogo lepo ovde. Ovaj niželigaški futbol mnogo, mnogo lepo stoji. Evo ga Meč u kontaktu s loptom, on je vratio ka srednjem redu, tamo je dograbio loptu još jedan igrač domaćih. Evo da vidimo, op, cup, eno, lopta ka Mečetu, ka Mečetu. Da li će šutnuti Meče? Evo ga, Meče ga daje. 6-0. 6-0. Domaći navijači su se povukli pred ovim blagim udarom kiše. Svega nekoliko navijača ostalo na tribinama, ostali su u prostorijama kluba, u kafani. Vidite, hteo je da mu da ruku, pa nije, pa je hteo, ali kao da mu je dao, kao da mu je dao ruku. Molimo kolege iz VAR sobe da se vrati ovaj fair play, virtualni fair play. Bravo, skidamo kapu igrači. Znači, ne mora uvek da se ruka o ruku udari, dovoljno je da se pokaže namera za fair playom. Dodajne dribla i to priznaje kao fair play. Ili da se ponašate kao sudija u ovom trenutku, sudija je odigrao iza protivničkog igrača. Evo, otkriva se Meče na centru. Evo, lopta za Meče. I da vidimo. Evo i sedmog gola. Znači, asistencija gospodina Mečea. Cold Charlotte. 7-0. Idemo, da li će biti. Šta je rekao golman gostujućih? Da čujemo još jednom šta je rekao golman gostujućih pre utakmice. Ali očekujte puno golova, svakako. Vraća se polako i publika. To su momci s pivima. Verni navijači, Borca iz Progara. Da nam kažete, vi nekad dođete i traktorom. O, bilo je tamo na ćošku, sa traktora navijam. Sa traktora? Sad sedim gore na kabini i navijam za Progar. Ali danas niste traktorom? Nije. Nisam. Pa kad je lepo vreme, a onda je bila neke zabrane. Korona je bavala, pa nismo mogli da... Evo ga. 8-0 u Progaru.
Ekipa koja prima 3,76 po utakmici je ovo puta prebacila normu za 200%, za više od 200%. Da li mogu da stignu do 0,11? Odnosno, da li će Rekreativo da promeni ime iz Rekreativo 0,11 u Rekreativo 11,0? 24. minut drugog poluvremena 8-0, navijamo da dođu do 11. Meče željan golova. Korner za domaćina. Evo, trenutno 9-0 gube. Fali im još dva primitka da bi uskladili rezultat sa imenom. Evo ga, ide meče. Ide meče. Evo ga meče. Evo ga, 10. vrate. Ako možete samo da nam objasnite ko je kome dodao pri ovoj situaciji, šta je bilo? Sin ocu. Sin ocu. Da, to mu je sin, da. Je li ima i sin neki nadimak? Meče. Pa ne, ovaj... Meče junior. Meče junior. Meče junior je dodao meče senioru. Da. I trenutno je 10-0. 10-0, da. Isto kao i Ćale. Meč. To je, da, privilegija igrati, da, sa sinom. Možda čudno zvuči, da, ali eto, klinac 18 godina već. Da, i lepo. Evo ga meče. Meče sa kapitenskom trakom u ruci, u gol šanci, ali golman ne dozvoljava. 11. gol u svojoj mreži. Rekreativo 0-10 i dalje 10-0. S desetoricom, sve u znaku broja 10. Idu gosti, da li će da ljudnu počasni gol? Za malo da je bio. Vidimo da je golman gostiju izašao dosta daleko od gol linije. Kao da priziva taj 11. gol u opuštenom nekom fazonu. Evo ga meče, evo ga meče. Meče, evo šanse za 11-0. Daj ga! Pa jebote, Bog! Kako da tako kikne? Evo, nisi na tako. Jebote, 11 golova ne može dati. Kreće kontra domaćina, meče samo ovamo desno, samo da dobije loptu u prostor, u ofsajde sad. Ali mora da stane meče. Evo ga, evo ga. Asistencija. Ne može meče iz ovog, teško je. Ne svakidašnja utakmica u Progaru, evo i kiša je stala. Stali su i golovi na 10-0 za domaćina. 39. minut drugog poluvremena je bio u toku kad je sudija svirao kraj meča. Raspitali smo se, evo šta su nam rekli. Otkud znam što je skratio, nemam pojma. Da ne bi ovi dobili 11. Sudija je ranije završio par minuta utakmicu, mislim da su momci rekli da su im se povredili i da je kraj, ali bi... Bukvalno ono, skraćuje muke. Ver. Da se prekinu muke, ja ne znam da je to moguće da sudija... Nama nije izgledalo da su muke, ali ajde, nema veze, bilo je golova, bilo je i zezanja, dodaj, ne driblaj, goleada, pozdrav za veterana. Žuri! A prebacio si prosek danas. Pa eto, jesam dao obećanje svoje.